Ćao parfemska braćo i sestre. Da, ćao parfemska braćo i sestre. Doduše više me vi muškarci gledate, ali dobro, nema veze. Dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u novi video. Dobrodošli na kanal koji će vam uvek iskreno govoriti o parfemima, kakve su, gde možete pogodnije naći i neke i prednosti, a i njihove mane. Totalno onako opušteno, iskreno uz jedan lagani čat sa vama. Danas radim jedan recenziju još jednog parfema, okay, znači danas je recenzija, vidite iz naslova klipa, a parfema koji sam ja dugo odbio da probam, da ga kupim i to fino košta, dolazi od kuće, to jest od čoveka koji je najmio parfemera, imam uradio dva parfema i potpisnik ovog parfema je stao na ta dva parfema, zajedno sa tim parfemerom. Tako da, sve ja to nekako gledao, dobro, eto, krenuli sada, stani, pani. Međutim, slučajno ga probam pre jednog 2-3 meseca u dekantu, člana naših kovi grupa, nebitno. I to je bilo mind blow, bam, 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 bam. Nisam verovao da neki takav parfem je toliko zapostavljen, toliko se ne priča o njemu na svim našim kanalima, na Balkanu, uopšte u Evropi. Mislim, u Evropi se priča, ali nije to toliko gledano koliko je taj parfem fantastično dobar i negde sam ga ljubomorno krio i čuvao od vas, da mi ne uzmete kroz poklon ili da mi ne tražite dekante. Ali, eto, ostalo mi nekih 50-60 ml ovog parfema i neću više da zdržim u neizvesnosti. Parfem koji mi je oduvao mozak, koji mi je oduševio totalno što se tiče trajanja, projekcije, svega, a ne da stvarno pričam da bi ga hajpovao, a da je loš. Stvarno je dobar parfem, dolazi od Marc Antoine Barrault. Wow, kako god se izgovara pravilno, parfem se zove Ganymede, kako god. Nadam ste, a zapravo sam siguran da ste čuli za ovaj parfem, evo koliko mi je ostalo, parfem koji je meni nakon hajpovanja Malibu Party in the Bay, Stefan Lambert Luca Solide Jeda, koji mi je toliko oduševio da mi je negdje bilo i žao da ga stavim na onu top 5 niš listu parfema, zato što je ovo parfem toliko dobar i toliko sjajan da sam se stvarno oduševio uopšte njegovim trajanjem, kutijom, kako je to sve lepo spakovano, evo ispred mene. Sve je to toliko lepo skockano i glavna stvar u borci je odrađena za 10. Parfem koji je letnji, proleće, znači leto, rana jesen, nikako zimi jer mi te note, te mineralne note, cvetne note ne idu nekako zimi da se nose, a naravno možda nosite kad god hoćete, koji god parfem hoćete. Ja sam tu čisto eto malo da vam predočim ako vam je ukus iole sličan, približan ili isti kao moj. Parfem koji se otvara tim mineralnim notama i notama ljubičice, a u bazi čudonjim notama je šafran koji kada se prsne nakon tih mineralnih note, note ljubičice, on mnogo brzo dođe da dominira i da hvata te note. Ne znam kako da vam objasnim, jasno se sve to osjeti, ali dobijete neku čistu, svežu, neku šetnju pored plaže, takvu neku priču. Baš mi se sviđa onako za neku šuljicu, za nešto elegantno, za leto, vrele letnje noći, onako mnogo dobar parfem koji je, kao što rekao, jak, čist, izuzetno dopadljiv, prava seks mašina od parfema i stvarno jeste, nijedna devojka neće da vas zaskači to, ali jednostavno ste primećeni sa ovim parfemom i opravdava svoju cenu od skoro 200 evra i opravdava sebe u niš kategoriji. Znate šta su niš parfemi, tako da mahom su i skupi, tako da ovaj parfem je to opravdao, tako da tu ide like, ide poen, nikakav neki negativan hype što se tiče tog dela. Uopšte meni nema ni jedna negativna stvar u ovom parfemu, tako da, kao što rekao, otvara se mineralnim notama, ljubičicama, u sredinu tu dođe malo i mandarina, dođe i neki kineski nešto tamo sam vidio, zaboravio sam šta, sa notom šafrana iz baze, sa donjih nota. Ovaj parfem je top priča i vlago je jelenska koža ubačena u donjim, to jest u baznim notama, tako da ovaj parfem sa svim tim notama je prava, apsolutna, mega
hitčina što se tiče svega u ovom parfemu, a pogotovo što se tiče da ga nosite leti, jer meni je ovo top, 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 top. Znači top. Nemojte da mi tražite poklon. Nemojte da mi tražite dekante. Ovaj parfem se teže malo nalazi kod nas, ali zato pravac opis naših grupa, učlanite se i u moju grupu, a imate sve linkove dole, zapratite me na Instagramu, svi linkovi su vam u opisu svakog klipa, tako da ako vam je nešto teško da nađete, samo dole odete i potražite linkove, kliknete i to je to. Uglavnom, ne bih hteo da previše dužim, ne bih hteo da nešto sad ja tu tupim, želim da se zadržim na nekom laganom ćaskanju o parfema, sa ne da se mnogo nešto tupi o njima, ali ovaj parfem je sila. Sila, znači sila. Tako da, ko može i ko ga je probao, neka mi baš piše da vidimo da li se slažemo, neka mi piše u komentarima, a za sve one koje čuju kad na hype neki parfem, a ne mogu da ga nigde probaju, tu je vaš brat, brate, svaki parfem ja ću vama da šaljem. Besplatno dobit će po dekant, ne uzorak, znači ne uzorak, da vam vređem inteligenciju, znate, ne uzorak, nego ceo dekant ovog parfema, tako da sve što treba da se uradi da ovaj klip pređe 100 lajkova, znači lajkuj klip, subite mi se na kanal, predložite ljudima, prijateljima, zašto ne bi neko, to je svi probali parfeme besplatno. Nešto se desilo, čulo se nešto, nemam pojma. Tako da zašto ne bi svi probali parfeme besplatno? Znači, like, idete sub, zapratite me na Instagramu, klip neka pređe 100 lajkova i ovakva silčina od parfema može biti vaša. Eto, to bi bilo to, ljudi, za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio, nadam se da vam se sviđalo kako radim. Pišite mi kritike, pohvali i predloge šta još mogu da snimam i šta bi još mogao da radim. Pored svega ostalog što ja već imam negde u planu, sva mi treba malo vremena. To je bilo to, ljudi, za ovaj klip. Hvala što me gledate, ljubi vas, brat. I vidimo se u nekom drugom klipu vrlo brzo. Ćao!